najmanje što možemo reći jeste da je to sunnet. Najmanje što možemo reći. Da je to sunnet. Znači učenjaci, niko ne govori od njih da je to novotarija ili da je to ne. Znači učenjaci samo razilaze da li je to vađib ili je sunnet. Da li je vađib ili je sunnet. Iako je po jačem mišljenju islamskih učenjaka to vađib. Jer je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme to naređivao svojim ashabima. I dobija ashaba, ide iza njega poslanik sallallahu vidi ga kako je pustio svoj izar, pa mu poslanik kaže podigni svoj izar. Naređuje mu poslanik sallallahu pa kaže također ono što je ispod članaka je u vatri trojice Allah subhanahu wa ta'ala, Allah neće pogledati niti im se smilovati i oprostiti na sudnjem danu. Jedan od njih jeste onaj koji ispušta svoju odjeću ispod članaka. Stoga ako je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo naređivao i tražio od svojih ashaba, neko danas kaže, al dobro ja to ne radim iz oholosti. Pa dobro, ashabi su se oholili. Allah poslanik se plašio za svoje ashabe od oholosti, a ti se ne plašiš za sebe od oholosti. Stoga dakle, čak i rekao, draga braćo, čak i da je sunnet. Zar sunnet ne treba da se radi? Znači mi ako kažemo je farz ili sunnet, znači ako kaže Efendija, hođa, onda je sunnet, znači onda ne moramo da radimo. Ako je farz, onda nemamo šta, moramo. Ashabi nisu pravili razlike. Da li je sunnet, da li je vađib, oni su praktikovali i jedno i drugo. Stoga i da je sunnet rekao, zbog čega da ne praktikujemo sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a to je ono što najmanje spominju učenjaci. Najmanje ono što spominju jeste da je to